video, rošamo novi video. Danas idemo opet igrati Airsoft. Ovaj put idemo u Slavonski Brod. Ovaj puta smo malo promijenjeni što se tiče pušaka. Tako da vidit ćemo, ide i Ludi Jure, tako da trebalo bi biti malo zanimljivije. Ja sam idem kod Janeša se prebaciti u auto i nastavljamo sa putem. Tamo. Pa gledaj, iza tu ću podraći. Šta će kod mene? Šta kod tebe? Kod njega? Ono što on čorape bijesne. Kura, da sam obuke neke stare. Glavo. Ne trebaš ti obući moje padike, da ti meće se čarapa. Pa koji ti broj nosiš? 12? Da. Okej, možemo ovo. Nisi se zaboravio. Ako nemaš se usrati. Znači, včera sam se zrano uvijek. Bomske jebo. Nije jebo. Sad bi otkrio volan. Prve pregriz. Ja ću izbiti. Buk ti budi kraj. No ja ne mogu vjerovat. Puko je, krenuo kad je pukao to tamo. Je bio 15 minuta mu je bio u to. Aj pretresi ga. Sad to ima. Nemoj Kube, vratit ću sve pare. Sve ću vratit. Aj, nemoj pucat, usere se. To ovako. Ljudi usuvaj se potrgano. Full auta. Putam. A evo. Ne vidim uopće ništa. Hitali su ih. Na ovu stranu dođi ti dolazi. Tamo se zajedno. Tamo se dolazi. Dobro. Neću. Idem ispod tebe. Vidiš? Prazan, puknem. Ajde, daj. Nešto držati. Nema tam. Pa vidiš? Da. Ajde, samo prvi. Hoć prvi. Di? Sam tamo mi sakri se iznemno groj, ajde. Tamo. Prazan. Tam su jebote. Tamo. Gdje idemo tu? Pogođen! Jebot se, Bogi, pusti. Ja ne znam gdje je spawn.
Pogođen! Pogođen! Evo, ne da me sprži, da. Bog te jeba, čuj ovoga. Gdje ga neko treba? Ne vidim. Ali to... Vidiš? Ne. To on. Ne, metaka. Ovo je mina. Ne. Nije. Zašto ste pobjegli tamo, bude tamo, a ono tamo ide. Dobro, šta je ravno zgrada ona? Da, do zgrade, oba sve trojice se nađemo kod zgrade. Šo? Kod zgrade se nađemo. Idi sam puše do zgrade. Da. Ajde ti prvi za ovi broj, ja sam se privatno. Ajde, ajde, pogledaj. Tam se čuva. Ovo je druga ta. Dobro. Pogođen. Evo ga. Gledaj ovo, gledaj šta sam zakačio. Ajde idemo svi na tu zastavu. Ovo treba vidjeti da su petarde. To možeš igrat kod tegića, samo im baciš u sobu. Da. Baci tu. Na 5 metara. Ovo palja, to probaj. Ako im padne na 5 metara moraju padne. Na kakve sam ja da. Ajmo slatkice. Di mi je? Šta ne znam niti je? Bog te jebo. Sad čuješ? Nema petati, nema! Napira tehnike. Vidit ćemo, ajde. Juriš. Vozi. Bog te evo znaš i tipu. Ne! Gdje? Tamo sam ga imao, Bog će mazat. Moram pred. Sa ga okali vrgaju. Vidim na ono drvo, di sam ja bio zadnji put. Vidim ga. Pazi ga. Jedan metak. Vidiš? Da, sad ću postati malo. Mali! Odem ja u kanal. Da. Može. A di je? Sviš tako kroz kuću. Nije repetiram, za cijene ne pitam, dođem vidim keširam. Evo ima. Desno na lijevo. Šta? Desno na lijevo. Desno ga, desno. Dobro. Dobre nije nas. Pazi, pazi, pazi. Ajde! Pogođen! Pogođen! Gdje je spawn? To više granat u nataku čeleka, Bog te je. Kako ne A gle njemu, aj gle njemu. I tebe. Pa da, pa onaj debil sa strojnicom. Kupio lik našo na podiju. Prati nas, znači kad se derem na te dolazi do nas. Da, ja, ti me kako koji slušaj ravno, ispušam tamo u rafal, pomani. Da i vraćaš. Dobro, nema pričat toliko, aj hode.
bilo je vruće i bilo je trnja i... Mama kakio sam. Kakio sam. Jebate koja je tvoja ulica, zaboravim sam, ova. Odmah sad. Meni je bilo jako dosadno i odustajem od svoje karijere. Našeg shit dana. Utisci Da. su bili dobri. Utisnuti. Bilo je tu. Koči. Evo. Pozdrav ljudi i doviđenja. Hvala vam što ste bili. Ja već da odustajem od svoje karijere. Evo, Janeš. Jure je odustao svoje airsoft karijere pošto je zakurac bilo danas. Pa Jure je bio danas zakurac, tako da... Pa da, bio je vođa skupine I nije se ništa pokazao. nije se ništa pokazao dobro. Ajde. I vjerojatno nećemo ići airsoft ako ne bude neka zemlja mapa. I to će nam biti to od današnjeg lijepog videa. Počet ćemo voziti motore svi. Da, evo, svi To će biti to. I to je to. Aj bok. To će biti to.